rođendan. Danas mu je rođendan. Da, danas mu je rođendan. Veliki pozdrav za Osmana, srećan rođendan Osmane, želim ti od srca sve najlepše. I hvala što si mi ispoštovao i za slavu i sve to i nadam se da ću te upoznati kad izađem. Mislim, voleo bih, naravno. Naravno, šao. Tako da, naravno, eto, sve najlepše. Eto, hvala ti puno. Jel se to i dalje slavi ili? Ne, ovo sam sipao malo kokolo da dođem sebi. A dobro, ja rekao neko kako je meni bilo juče, te brat, ceo dan. Video sam ono džuskanje Borazeru i one rime, gledaj, neću nikad zaboraviti. Kunem. Ja se nećem rima, ali sjećam se, vidi, koliko je meni bilo lepo. Koliko ja, veruj mi, skoro se ovako nisam dobro negdje proveo. Mnogo mi je drago, eto, stvarno, ponovit ću i ja, kao što su pričali ovdje prethodni zadrugari koji su stvarno oduševljeni. Svi smo oduševljeni kako da, je. Da, ja sam rekao, meni ovo je jedan od organizovano, kako je to sve izgledalo. Zadruzi, gledaj, prvi dan, izvini što te prekidam, od kad sam u zadruzi, da me bukvalno ništa nije izbacilo iz takta, ništa mi nije iziritiralo. Proveo sam se fenomenalno od početka do kraja, znači završno sa mislim, Darkom Lazićem, no. Lenom Čolak, znači do jutra sam ostao bukvalno u kazinu, retko kad ostanem do jutra, tako da mi je bilo top. Jesam malo popio u trenutku pa sam otišao spavam, poslije mi malo bilo loše, ali su me otreznili Marijana i Anđelo, tako da eto, hvala i njima puno. Bilo mi je fenomenalno, ne znam. Stvarno, vidi, neverovatno kako je sve organizovano. Kako je, znači od svega, bukvalno. Na početku rođendana sam bio mnogo nervozan, mnogo su me neke stvari iznervirale, video si ti sam. Ono za stolom, pre nego smo izašli. Ne, pre nego da, što smo izašli, dvomio sam se uopšte da li da izađem, da li ne. Rekao, ajde, baš me boli uvo, tu smo još malo, brate, i to je to, neki ljudi neću uopšte ni da gledam više. Ja se često pogledamo i kažemo jednom drugom, još malo, brate. Da, bukvalno. Šta to znači, zbog čega? Izdrži. Izdrži, da. Izdrži i jednostavno nisam verovao da će mi ovako biti kao što mi juče bilo. Neverovatan dan. Znači, eto, proslavili smo Željkov rođendan, dočekao sam Osmanov rođendan, ludilo do ujutru. Ja sam ostao do 9:30. Ne znam da li se sjećaš da sam se priključio, samo došao na cigaru, zvali ste me, tu ste mi nešto odrepovali, gledaj, izvrišto sam ti. Nijemam pojma, verujem. Taj trenutak, ako je neko zabelažio, Osman je sigurno to zabelažio, to ćeš vidjeti kad izađeš. Da. Znači, šov, ono repovanje, ona ludilo. Samo bi se osvrnuo na to što je Mića rekao da su bile i palme, da je bilo, ne znam ja, šta sve, ono, od ptičijeg mleka, kako se već to kaže, do ne znam nija čega. Mora da, rekao sam ovo malo pre, da te palme koje su tu kao dekoracije ili kao neki ambientalni, kao, da bi ulepšale naš ambijent, ne znam nija šta, ne znači da menja nekom karakter. Neko te palme vidi kao da su kukuruzi. Kapiraš? Bravo. Ne vidi, da, realno. Bravo, brate. Gledaj. Realno, brate, ne možeš ti palmama da promeniš nekom karakter ili šta će da, kako će da razmišljaš, kako će da se ponaša. Znaš sad, kao palme vidiš i podigneš kao glavu, zakopčaš dugme do kraja, ne šta znam ja. Šta god da dodaš na ovo, samim tim što si rekao, da neko palme vidi kao kukuruze, da. Verujem i sve si rekao. To je to, verujem. Sve si objasnio. To je to. Vjerujem mi da nevjerovatno, ja i Miki smo bili kao neke dve nađak babe, ono, znaš ono na ogradi kad su naslonjene, ono kao babe, dve babe, znaš, i sad kao, prolazi neka, ne znam, nija svatba ili ne znam, nija komšije. A mi smo za svakog imali nešto da dobacimo, da prokomentarišemo, da jednostavno mnogo nam je bilo zanimljivo. Ne mogu da verujem ni, gruje me, prosto, izvoli Miki, daj ti sedi. Slažem se sa Stefanom, ali i materijala su nam davali za drugari. Stvarno su se, mi smo samo blatili prvi deo, vidi ovaj šta radi, vidi ovo. Dobro, mene, ja mislim da mene niste imali zašto blatiti. E, da, Osmane, ne, ali... Osmane, srećan ti rođendan i od mene. Nadam Hvala, se da Miki. Si odmorio ovi 10 mjeseci. Znam da ti nije lako. 26, Miki. Ja ga gledam 10 mjeseci i ti nazadno moraš do kraja života. Tako da se nadam se da si odmorio. Vraća ti se za mjesec dana pa viš šta ćeš. Da si živ i zdrav. Ajde. Hvala, Miki. Ćao, puno. Miki. Osrnu bi si stvarno i na gruju isto. Nevjerovatan lik. Nevjerovatan lik kad su došle ove devojke stvarno koje su izgledale prelepo sa onim... njihovim stylingom i tom ja cijelom. Ja ne smijem ni da pitam koja je po tebi od devojaka koje su došle najlepša. Ali... Pa dobro, svaka je stvarno na neki svoj način. Ja sam imao svog favorita. Imao si je? Da, trenutno sam bio zaljubljen, čitavih, nemam pojma. Ono, ne znam koliko je to trajalo, pa nažalost se. Odljubio sam se kada su otišle. Tako, odljubio sam se. Da, kako je dana pesma od ovog...
Ogučio sam. Ogučio sam je, da, odljubio sam se. Da. Jednostavno, Gruja me stvarno zasenio kako je on išao od jedne do druge, pa im delio kisele vode, pa ne za deće, pa šta će. Ali kao da je prvi put. Ali kažu, doneo svima, svima donosi kiselu vodu celu, a on... A ovo je malo pola. Pola. I kaže, ali baš to je Jedović priča, kaže, mala na ozima, ono je kao, kaže, cena, ali baš brutal. Njoj da zapadne da, ta... Da, baš njoj da zapadne. Nevjerovatno je, stvarno. Eto, mislim da je bilo bi bolje da je uzeo pauna onog i da je se pretvorio u pauna i da je odleteo. A evo jedno pitanje kad smo već kod Gruje. Šta misliš da nije sam imam, da li bi pikirao neku novu, neku drugu? On je već pikirao, mislim, vidio si. On je takav, ja ne znam, čovjek kao da je... Misliš da je po prirodi tako kako smo uveli tu reč ovdje, poprcljiv? Pa ajde, da ne, eto, dnevni termin, da se baš ne izražavamo. Da, ovo je onako fino kao, poprcljivo. Inače kao niko kao ne počeliš. Da, inače smo fini kulturni nepsans. Pa da, možemo reći slobodno da je poprcljiv, da je čkopaćenik i da jednostavno je kao da je iz nekog, ne znam, ljudi su godinama provode i po zatvorima i ovamo i tamo, izađu, hvala Bogu, i ne ponašaju se tako kao što se on ponaša, da ne zna na koji će stranu. Kako on doživljava te palme? Koga? Palme. A palme? Pa kako možda da doživi? Purenjak klasičan. Purenjak? Pa da. Klasičan purenjak. Purenjak. Ja te bre jedno čekam da zablajimo kad izađemo odavde. Eto, Šaki, to je to malo. Eto, došao sam stvarno više da se obratim, naravno, Osmanu. Eto volite tvoj sin, da znaš mnogo. Najviše na svetu. Hvala ti na svemu što radiš za mene. I eto, da si mi živ i zdrav. Nadam se da je sad, verovatno, pa, pola šest. Sad će verovatno da počne malo neka feštica. Da se sokupili i da ćete se lepo provesti večeras. Nadam se, eto, pozdrav za... I Kristinu, i za Gocu, i naravno za moju i ocu. A? Pozdrav, brate, počeo sam ozbiljne rime. Pozdrav za Jovanu puno, da, nju nikako da pozdravim. Jole, veliki pozdrav za tebe, nadam se da je sve okej, okay. Čekaš Stefana, uskoro ti dolazi, tako da eto, družit ćemo. Tako da eto, toliko od mene, ostanite uz televiziju Pink. Hvala Stef, hvala, hvala kolega moj. Ništa, mi idemo na sljedeću pjesmu, a poslije može da nas se pridruži Mima. I naravno, moj dragi kolega Filip, ako je tu negdje u blizini... Mislim da mu nije, iskreno mislim da mu nije dobro da je... Misliš da se Fića vratio ovaj... Vratio se u horizontalu, da. Ništa, tu sam ja da popričam, malo sam imam. Hvala tebi puno. Hvala tebi ša puno i pozdrav i za moje karičke, naravno da ne zaboravim. I sve ljudi koji me podržavaju i eto, za moje i onine posebne, tako da... Ljubimo hvala Kari još jednom. Vidimo se Šone. Ništa, idemo na sljedeću pjesmu, a onda nam se pri...